Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u prvo ovo nedeljno izdanje emisije Boje grada. U današnjoj emisiji, između ostalo, govorit ćemo o aktivnostima gradske organizacije penzionera. Čućemo i šta Piroćanci kažu o sreći, šta je zapravo za njih sreća, šta ih čini srećnim, ali ćemo govoriti i o saradnji grada Pirota sa gradom Užice. O ovim, ali i ostalim aktivnostima iz našeg grada u narednim minutima. Poštovani gledalci, vreme je za gosti. Sa nama ovog jutra Jovan Nikolić i Veneta Milić iz gradske organizacije penzionera Pirot. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, lep povod za gostovanje. Zaista ste primjer da i u trećem dobu nema odmora, nema pauze. I eto, počela je godina, ali su počele i aktivnosti vaše organizacije. Pa eto, šta ste to nedavno imali i šta ste sve to obeležili? Tako je, znači, posle predaje završnog računa, obrade završnog računa, pristupili smo pripremi plana i programa aktivnosti za tekuću godinu. Pogodilo se odmah, ili tako, jedna odlična tema, a to je Međunarodni dan maternjeg jezika, kojeg smo mi na prigodan način obeležili, pri čemu smo isfavorizovali naš pirotski govor, naš pirotski maternji. Mi znamo da je srpski naš zvanično oficijalni jezik, ali kažem, pokušavamo da se nikako ne zaboravi i da se nikako ne stidimo pirotskog govora. Tako da smo upriličili jednu sedenću gde su tako autori bili pirotski stvaralci i oni koji govore. Ne možemo sve da okupimo, ima ih dosta u našim redovima, ali kažem, odlučili smo za ovog puta pozovemo Dobrilu Nezić, pozovemo Vladu Mančića, onda Veneta je također imala svoj prikaz i kažem, to je krenulo veoma spontano i lepo, da se čak i u publici bio Aca Lisa koji zašao i nije mogao da izdrži, nego i on je tako dao svoj doprinos. Poseban ukras te priče i mi smo nazvali tu devojčicu štitonošom pirotskog govora. To je Doroteja Tošić koja je izvela dve numere, jednu od Dragoljuba Zlatkovića, a drugu je tako a kapele otpevalo one duhovne, one stare izvorne narodne pesme za koje smo se, kažem, svi jednostavno mušice mogu da se čuje u sali. Mislim, baš je bila ukras. Evo imamo priliku i da vidimo kako je bilo. Tako je, to je deo atmosfere. To je deo atmosfere i kažem, odjeci te naše manifestacije su se već pokazali. U smislu je tako da već za subotu imamo poziv da gostujemo u selu Staničenje sa reprizom tog programa. A kažem, ono što je lepo jeste i to da su bili prisutni gosti iz Dimitrovgrada i onako u razgovoru načeli smo temu da to ponovimo tamo, možda da upriličimo i zajedničku sedenću, jer i oni imaju tako čuvare svog lokalnog dijalekta, a to je zajednički imenitelj svega, to je šopski jezik. Znači, to područje gde mi gravitiramo, tu se pojavljuju koreni šopa, o tome ćemo drugom prilikom i sigurno ćemo, kažem, i na taj način da promovišemo i favorizujemo naš govor. I glavni krivac za ovu manifestaciju upravo Veneta. Pa eto, recite nam kako ste došli na ideju da organizujete sve to i šta su to sve penzioneri, ali oni koji su posetili manifestaciju mogli da čuju i da vide. Koja je zapravo bila vaša ideja? Moja ideja je da kažem da Piroćanci imaju puno razloga da svoj maternji jezik čuvaju i neguju. Ne samo da svoj maternji jezik, jer mi smatramo da mi govorimo dva maternja jezika, to je srpski i to je pirotski, koji posebno ljubomorno čuvamo. Mi smo za ostatak Srbije koji kaže da ne umemo da pričamo. Ja mislim da smo mi za ostatak Srbije poliglote, jer istovremeno ne znajući da pričamo u isto vreme, znači i srpski i pirotski, neprestano govorimo, znači, dva jezika. E sad, pirotski treba čuvati jer je on koloritan, zato što sa jednom jedinom rečju vi oslikate nešto za što vam treba u srpskom pola strane kucanog teksta. Pa kad ostatak Srbije kaže baksuz, to za Piroćance ne znači ništa. To je neki
čovjek koji, pa ovako, i jeste i nije, ali kad na pirotskom kažete baksuz, ugursuz, sersem, katil, to tačno oslikava i nema potrebe da uopšte dalje objašnjavate šta je, kakav je to čovjek. Znači, piroćanci kažu, treba samo da ga zaobikoliš, da te cel dan maler ne bije. Zbog toga ja insistiram na tome da pirotski jezik negujemo, zato što je, rekla bih, za ostatak Srbije težak, teško se uči, lako govori, ali za njega ti tumač trebe da se i ti smeš koliko i piroćanci dokorate. Sve ovo ide nama u prilog da čuvamo svoj maternji jezik i da se njime ponosimo. To što nas neko ne razume, kad bi se malo udubio, sve bi bilo jasno. Mi ćemo da se trudimo da ovakvim manifestacijama, i ne samo tako, nego i govorom, pirotskim govorom, pokažemo da je naš jezik baš ono što treba, što čini bogatstvo srpskog jezika. Jeste već možda razmišljali da organizujete opet ovakvu manifestaciju? Pa mi smo, ovo je početak, znači, sezone, što bi se reklo. Inače, mi u toku godine, tako krajem nedelje, organizujemo, da kažem, književne večeri, jer puno naših članova piše i štampa knjige na pirotskom, tako da uvek imamo različite i priče i delove iz romana i pesme na pirotskom. Znači, naše bogatstvo tu gde jeste i gde jesmo mi, samo ga treba promovisati. I lepa stvar je što i mladi vole da se druže sa vama, jeste, i da učestvuju u ovakvim manifestacijama. Jeste, Doroteja je pokazala da mladi među starima dobiju na značaju, a i nama je drago da neko nas prati. Doroteja je a capello otpevala pirotsku, staru pirotsku pesmu. To je bilo pravo uživanje, aplauz, prepuna sala, i dok je govorila tekst Zlatkovića Ubavilo šašavilo, to je toliko bilo interesovanja, toliko, čini mi se, u dahu se slušalo. Ono što još hoću da kažem, za sve one koji nisu iz Pirota, a koji smatraju da mi ne umemo da pričamo, srpski, mi ne da umemo, nego mi imamo i svoj rečnik, znači, pored vujaklije, rečnika vujaklije na srpskom, za srpski jezik, mi imamo i rečnik Dragoljuba Zlatkovića, rečnik pirotskih reči. Znači, nije to samo sporadično da mi po neku reč govorimo pa se razlikuje od srpskog. Ne, imamo svoj rečnik pirotskih reči i pirotskog govora. Tako da mi u stvari imamo bogatstvo koje treba samo negovati. Televizija treba da nas podržava kao što ste nas svi podržali, ali i treba više o tome pričati. I treba više priloga dati i slati kućama u Beogradu da ipak dožive i vide lepotu pirotskog jezika. A i piroćanaca ima svuda, pa zašto ne? A i piroćanaca ima svuda. Jovan, eto, recite nam, vi, jedna manifestacija završena, šta je sa ostalim aktivnostima i šta sve to planirate da radite još? Ja bih samo malo dopunio Venetu, u smislu tako da osim onih koji su izdali priče i pesme na pirotskom govoru, mi smo u potrazi i da motivišemo i sve drugi koji to nisu uradili, da im damo prilike da pokažu to što znaju i što, tako, iz te masovnosti sigurno će proizaći neki kvalitet. Sada, što se naših planova dalje tiče, mi ne mirujemo, znači mi jednostavno, čak i nije da ne volimo, ali više govorimo da smo mi ljudi sa mnogo iskustva, ne penzioneri, i to i životnog i profesionalnog. I zato nam nije problem da organizujemo i da pratimo zbivanja. Jer jednostavno to što se sakupilo u nama, eto, hoćemo da pojavimo i da, kažem, motivišemo i druge da nam se priključe i pomognu nekim svojim novim idejima, novim stvarima.
Ono što ćemo mi veoma brzo uraditi, to je recimo da već sutra počinje sa radom naša sportska sekcija. Napravili smo dogovor sa sportskim centrom Pirot, tako da su ljudi veoma zahvalni i serilni da nam ponudili su i više od onoga što smo očekivali. Osim prostora, rekvizita i stručno nadgledanje tako naših aktivnosti, tu je sportski lekar koji će u datim momentima pregledati, vidjeti ti možeš ovo, ti ono i tako dalje, tako dalje. Tako da kažem, hoćemo tako da ljude i kondiciono malo trgnemo. To će biti tako, mi smo, možda ćemo to nazvati sportsko-rekreativna žurka. Da se setimo kako smo to nekada radili, a sve to ide u prilog nama je u jako lepom sećanju tako osvajanje Midžora. To ćemo pretvoriti u tradiciju da jednogodišnje organizujemo taj obilazak. Dalje, Pirotski kraj je obilo je mnogim lepim vidikovcima, jedan od njih je Kozji Kamik i to će biti prva naša destinacija koju ćemo uraditi i pripremiti naše ljude za odlazak na to brdo. Tu je i Basarski kamen i još mnogo toga. Šta dalje reći, recimo uskoro nam ide i obilježavanje 8. marta, tu baš znamo da se opustimo, proveselimo i sve ono napravimo. I sad da kažem, ono što je isto interesantno, potrazi smo za bračnim parovima koji slave 50 godina. Tako da ih pozivam i ovom prilikom da nam se javi, za njih će biti beneficirana uplata, da jednostavno kažemo da je porodica nešto što smo zaboravili. Čak se sećam jedne priče da recimo da li je to istina ili ne, ali da je Rockefeller još pre 100 godina, ako želite da uništite neko društvo i tako dalje, uništite porodicu. Možda smo mi svedoci svega toga i kažem, eto, hoćemo da malo pokrenemo i sa te strane razmišljanje i da kažem, eto, koristim priliku, mi ćemo to i na našoj stranici pozvati naše članovi i sve druge penzionere, ne moraju da budu naši članovi, da kažemo da postoje ljudi tako koji 50 godina žive, vjerovatno će 75, za razliku od toga što smo svedoci da se posle godinu dana ili ne znam koliko mladi bračni parovi odlučuju na razvod. Redovne aktivnosti su, znači ono što smo već uspešno radili, ne treba menjati, ali kažem, sad želimo obogatiti. To su izleti od tako van Pirota i okolina Pirota. Eko patrole, po tome smo već i prepoznatljivi. Sada je na redu potez od sela Vlasi do manastira Sukovo. I pri čemu unosimo još jedno novi detalj, a to je da izvršimo, meni je taj izraz rogobatan, rehabilitaciju mobilijara. Šta to znači? Da ih tako malo obiđemo, da ih ofarbamo, okrećemo, podržimo i da to tako primjerom pokažemo da trebamo voditi računa i o ekologiji, o zaštiti prirode, o sakupljenju tog sekundarnog komunalnog otpada i da kažem, polako se družimo mnogo više sa prirodom nego li sa kafićima. I zaista treba da se i mladi ugledaju na vas i da vam se priključe u tim akcijama. Pa imamo taj primjer. Recimo, mi smo već uradili par manifestacija sa učenicima srednjih škola. Znači, svojevremeno smo sa srednjoškolcima ekonomske škole uradili ekopatrolu, također sa srednjoškolcima tehničke škole, ali smo imali dve veoma lepe manifestacije sa gimnazijalcima kada su oni dani francuske kulture tako pokazali i onda ispijanje samovara na terenu. To je baš bilo užitak gledati i pokušat ćemo tako da to sve zanovimo. U kombinaciji, je li tako, iskustvo i mladost, to je formula koju trebamo negovati i očekivati rezultate. Koliko stalnih članova imate? To je sada broj koji malo fluktuira, ali fluktuira na bolje. Tako da nas trenutno ima oko 400. Članarina, tako, svi radimo volonterski, niko ne prima dohodak i zato, kažem se, i pojavljaju određene ideje koje nalaze svoje mesto, tako, među ljudima. Verujem da ćemo tako sa novim sadržajem animirati još, međutim, kažem, svako je dobro došao i moći će da nađe svoj kutak i od svakodnevnice. Pomenuli ste manifestaciju za sutra, je li to otvorenog tipa, može da dođe bilo ko da vas podrži, da se zabavi? Pa mi smo se prvo malo pribojavili kako će to izgledati. Objava i poziv penzionerima je obznanjena juče i već imamo negde oko 30-40 tako koji su pozitivno odreagovali. Ali svakako, kažem, mi želimo da forsiramo i kažemo mi smo otvoreno društvo. Znači jednostavno mogu da budu naši članovi i oni koji nisu penzioneri.
normalno tako sa svim pravima i odgovornostima koje to prati, ali kažem nemaju pravo glasa jer ipak treba malo iskustva da bi mogli tako da budemo načisto, ali su dobro došli, kažem, otvorenog je tipa i kažem već posle prve seanse da tako kažem i druge, kada to malo krene svojim tokom, verujem i voljeli bismo da se pridruže i tako i mladi, a i oni nas da pozovu na njihove manifestacije pa da ukrstimo ove koplja. Da vidimo ko je bolji. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju i da se što pre vidimo na nekoj vašoj novoj manifestaciji, novom nekom organizovanju. Biće ih. U okviru projekta Predlog plus pokret jednako preokret Udruženje žena LAV organizuje okrugli sto o temi javnim zagovaranjem do povećanja zaposlenosti žena starijih od 50 godina. U radu okruglog stola trebalo bi da učestvuju predstavnici svih relevantnih institucija i organizacija, NVO i medija. Cilj je da se sa ovog skupa upute predlozi za izmenu i dopunu programa zapošljavanja grada Pirota sa akcionim planom za period od 2024. do 2026. godine, budući da je u toku javna rasprava o ovom strateškom dokumentu. Ideja nam je da javnim zagovaranjem doprinesemo da se u novom lokalnom akcionom planu za zapošljavanje predvidi paket mera koje će pospešiti zapošljavanje žena starijih od 50 godina, kojih u ovom trenutku na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje ima 1200, kažu iz ovog udruženja. Okrugli sto se održava u maloj sali hotela Ana Lux sa početkom u 18 časova u četvrtak. A udruženje vlasnika privatnih šuma Bor iz Užice 21. i 22. februara na Zlatiboru organizovalo radionicu o unapređenju stanja šuma na kojoj učestvovao i grad Pirot. Tema radionice je bila kako da lokalne samouprave namenski iskoriste sredstva koje dobijaju budžet na osnovu naknade za korišćenje drveta. Ovo su namenska sredstva koja se svake godine slivaju u gradski budžet u iznosu od oko 2 miliona dinara. Državna revizorska institucija je primetila da jako mali broj lokalnih samouprava adekvatno koristi ova sredstva, a grad Pirot je istaknut kao primer dobre prakse. Tim povodom je organizovana pomenuta radionica da bi se stanje unapredilo prvo u opštinama koje su najšumovitije u Srbiji, pa da pogledamo prilog. Pokretač projekta Udruženje Bor iz Užica smatra da je uspjelo u tome da opštine Zlatiborskog okruga usmeri ka namenskom trošenju sredstava dobijenih od taksi za posečeno drveće, to jest za akcije poput pošumljavanja, zaštite od požara ili izgradnje šumskih puteva. Cilj im je da naučeno podele sa još nekim opštinama gde postoje značajne površine pod šumom. Očigledno je da su zapravo Udruženje vlasnika privatnih šuma i pokrenula ovu priču sa mrtve tačke. Komunalna preduzeća, javna preduzeća za gazdovanje šumama, ona imaju sredstva dostupna iz Republičkog fonda i njima nije ni neki interes da se obraćaju lokalnim samoupravama. Dakle, oni koji su imali interes od fonda koji dospeva u lokalne samouprave jesu zapravo vlasnici privatnih šuma koji su to i učinili. Prihodi ostvareni od taksi za posečeno drvo u meri od 70% odlaze u republički, odnosno pokrajinski, a 30% u lokalni budžet. Jedan od vidova korišćenja sredstava od strane lokalne samouprave je i ulaganje u održavanje napravljenih šumskih puteva, jer praksa pokazuje da posle dve godine koliko se za njihovo održavanje stara uprava za šume, oni uglavnom bivaju zapušteni. A istovremeno to je u stvari deo mreže atarskih puteva koje su u suštini kao nekategorisani putevi u nadležnosti lokalnih samouprava. I mi apelujemo na lokalne samouprave da deo ovih sredstava upotrebe za održavanje tih puteva. Jer dve godine je neki garantni rok u kome je pokriveno, ajde tako da kažem, održavanje puta nakon što smo ga mi isfinansirali, ali nakon tog roka putevi naravno propadaju i potrebno je ulagati. Pirot je jedan od novih učesnika u ovom projektu, a kao glavnu dobit koju očekuju za naredni period vide unapređenje turističkog potencijala Stare planine upravo kroz namensko ulaganje sredstava iz Fonda za šume. Postavljanje turističkih tabli, uređenje trim staza i još sigurno još dosta ove stvari koje će nam biti korisne, a koje ćemo sigurno
realizovati. Grad Pirot je prepoznat kao grad sa dobrom praksom, koji inače realizuje je realizovao dosta projekata pošumljavanja, što preko ministarstva, samofinansiranja, sufinansiranja u projektima. Jedan od glavnih ciljeva projekta je upoznati lokalne samouprave sa načinom namenskog trošenja sredstava iz Fonda za šume, koji je definisan Zakonom o šumama. Opštine i gradovi u obavezi su da najkasnije svakog 31. marta Upravi za šume dostave izveštaj za prethodnu godinu o iznosu prihoda od seče šuma, kao i o tome u kolikoj meri i na koji način se ta sredstva troše, a sve ovo podložno je kontroli Državne revizorske institucije. Šta je sreća? Koliko je Piroćancima potrebno za sreću i šta ih zapravo čini srećnim, saznaćemo u nastavku ove emisije. Sreća. Šta bi sreća bilo? Sreća je kad imaš sve, kad možeš sve i kad si uspešan u svemu. To je sreća i zdravlje i drugo ništa. Koliko je vama potrebno za sreću? Pa puno. Puno, puno. Jer sve što je mlađi, sve si srećni. Kako stari, sreća odlazi to zajedno sa zdravljem. Pa sreća, to je lepe stvari što se događaju, sreća. Kad imam unuke, unuci, porodicu, to je za mene sreća. Malo stvari, novac mi ne čini srećnim, iskreno. Znači, sreća mi je da imam porodicu oko sebe i da smo svi živi i zdravi i da su mi svi živi i zdravi. Tako je. Tam je sreća. Zdravlje i porodica, deca. To je to. Pa za mene je sreća prvo porodica, a sve ostalo. Mislim, sad svi žive teško i... Pa tako da najsrećnije, najsam srećna kad su mi i deca srećna, tako da, eto to. A i još, znate, kad se nema, onda ne možete ni srećni da budete. Trenutno sam i tužna zato što deca imaju diplome i sve, a još posao ne možda nađu. Imam dve ćerke koje su završile obe škole i sve, ne može posao da nađu. Eto, trenutno i da hoću, ne mogu da budem srećna. A srećna kad, na primjer, dobijem neku ocenu, baš dobru ocenu, ili odem sa drugarima negde lepo u grad da se vidim sa njima, ili odem negde sa roditeljima i bratom na ručak zajedno pa se lepo ispričamo i zabavimo. Je li za sreću potrebno malo ili mnogo? Pa za sreću je potrebno neka mala sitnica, ali iako je to malo, ono nas može da učini baš srećnim. Unuke. Imam 3, 2 u školu, 1 u vrtić. Da ih sačekam, da ih odvedem kući. To je to. Na Staroj planini su u organizaciji Skijaškog kluba Stara planina i Skijaškog saveza Srbije održana takmičenje Snowboard Kupa Srbije i FIS Trke 24. i 25. februara u slalomu i vele salomu. Ujedno su održane i FIS NC, FIS CH i Makedonija. Učestvovalo je 50 takmičara iz Srbije, Makedonije, Grčke i Češke. Takmičari kluba iz Pirota opravdali su poverenje i osvojili odlične rezultate. Dina Panić prvo mesto na svim takmičenjima, Mila Zdravković drugo na sva 4 takmičenja, Ilija Pešić drugo u slalomu na kupu i prvo mesto na kupu Stara planina i Makedonija i Nemanja Pešić treći u slalomu. Od ponedeljka, odnosno od danas pa sve do 3. marta, takmičari kluba iz Pirota učestvuju na međunarodnom kampu na Kopaoniku i državnom prvenstvu u snowboardu, u slalomu, veleslalomu, big airu i stop style disciplinama.
A trenutno u Pirotu 10 stepeni, vazdušni pritisak 965 milibara, jutarnja temperatura 5, juče maksimalna 17 i trenutno duva istočni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Poštovani gledalci, ovim informacijama o vremenu završavamo današnje izdanje emisije Boja grada. Da vas podsjetim, ukoliko volite klasičnu muziku večeras, u sali Doma kulture od 19.30 koncert klasične muzike, ulaz za sve posetioce je slobodan. Hvala vam što ste i ovo jutro proveli uz naš program, a sutra sa vama koleginica Irena.